Ne možemo da ne spomenemo trenere, vi ste ih na neki način pomenuli. Trenutno Dejan Stanković zaista stavlja lep pečat na istoriju Crvene zvezde u smislu ne samo rezultata, nego i obaranja brojnih rekorda. Ali koliki udeo u svemu ovome ima čak i Vladan Milojević pa i Grof Božović, što da ne, jer vratimo se na početak razgovora. Nekako su oni stvorili kostur te ekipe, mislimo na Borjana, na Kataja, na Rodića. Svi ti treneri su ostavili trag u Crvenoj zvezdi. Čak i Nenad Latović, ja ga stalno pominjem, on je došao u najgore vreme kad nismo imali struje. Godinu dana je bio tu, borio se s Partizanom do pred kraj za šampionsku titulu. Međutim, u vreme Latovića lansirano pet naših klinaca iz omladinske škole, od kojih je Crvena zvezda zaradila 16-17 miliona eura. I upravo taj novac, tih 16 miliona eura je bila neka financijska injekcija koja je pokrenula dalji rast Crvene zvezde. Tako da, mislim da Latović ostavi odličan trag u Crvenoj zvezdi. Posle toga Miodrag Božović imao fenomenalnu sezonu kada je pobegao 32 boda Partizanu i osvojio dominantno šampionsku titulu. Milojević, da ne govorim, dve lige šampiona, udario onako jednu ozbiljnu nadogradnju. U to vreme Milojevićevog boravka ovde stvorena je osnov, temelj u igračkom kadru ovih igrača koji su i dan danas ovde. Da ne govorimo o Dejanu Stankoviću koji je stvarno iz dana u dan raste i nadam se da će dugo ostati ovde. I onako, ja sam ubeđen da će Dejan Stanković biti, bio je veliki evropski igrač. Može napravi veću karijeru kao trener nego kao igrač. Ja mislim da on nema limite jer mnogo dobro razume fudbal, mnogo dobar odnos ima sa igračima, pobednik je, Crvena zvezda mu je u krvi. Navikao je da radi pod pritiskom, jer Crvena zvezda je jedna ogromna škola. On posle Crvene zvezde može da vodi svaki najveći evropski klub. Je li lakše ući u Ligu šampiona 2023. kao šampion Srbije i koji ima to pravo da direktno uđe u grupnu fazu, ili možda sada preko, pa možemo sada već reći Makabija s obzirom da je poznat rival? Da vam kažem, da se ne lažemo, Makabija je jedan ozbiljan protivnik i ja volim što je jedna euforija u javnosti među navijačima i tako dalje, ali mi koji vodimo Crvenu zvezdu, kojima je pripadan jako odgovoran posao, mi se ne opuštamo. Ja sam svestan da nas čeka izuzetno težak dvomeč, jedna teška utakmica tamo pred 30.000 navijača, gde je velika temperatura, ogromna vlaga, bit će teško za trčanje. Jel plaše rezultati 4-0 protiv Olimpijakosa? Pa ne da plaše rezultati, nego mi smo odgledali sve te njihove utakmice, obe utakmice protiv Olimpijakosa smo odgledali, smo sada utakmicu protiv Apolona, radi se o jednoj iskusnoj ekipi, dobro nameštenoj ekipi, koja ima fenomenalnog trenera koji je osvojio tri šampionske titule pre toga u prethodnom klubu, sada osvojio dve šampionske titule sa Maccabi Haifom. Jedan kompaktan tim koji dugo igra zajedno, jedan miks iskusnih internacionalaca i par Izraelaca. Mislim, čeka nas jedan stvarno težak meč, ali opet kažem, Crvena zvezda može da igra sa svakim klubom danas u Evropi. Tu će detalje odlučivati, ali bit ćemo maksimalno fokusirani. Ne sumnjam da ćemo se jako dobro pripremiti za tu utakmicu.